Bilo lepo i vi ste se pošto tu ukrenjali ste njega. A imali smo pravo da komentarišemo. Komentarisali smo sve, a ne njega. A ovo ljudi kako malo svoje posle, ne da komentarišu tuđa. Ko je šta takav i ko je kakav. Komentarišemo se svaki dan među sobom, a nećemo emisiju. Da, ali postoji još jedna stvar. Zbog čega se to desilo? Postavlja se pitanje. Prethodno pitanje bilo i za Teodoru. Nije nešto za biranje niti. Rekao, nisam ne može majka i žena da se porede. Nekim debatama da bih nevoj. Niko slušamo Anđela. Pa neće sigurno držati moj. Bilo nam je zadovoljstvo što ste bili u emisiji. Atmosfera je bila predobra. Uživali smo, smejali smo se, bili smo svi toliko opušteni. Izašli smo iz ove negativne energije. Dečko odgovori ono što on hoće da odgovori. To je njegov stav, njegovo mišljenje, to je njegova stvar. Ne znam zašto ljudi imaju potrebu da njemu nameću šta on treba da kaže, šta on, kako on treba da se osjeća. Zato vi smatite da njemu nameću. Znači, naravno, pitao da je, ako nju to nije pogodilo, ako Teodoru nije pogodilo, ako se ona nije uopšte osetila tu kao nešto ugroženo, što god, ja ne znam što se vi brinete za njihovu veru.